Gospođo, samo se opustite da razgovaramo mirno, kao malo pre što smo razgovarali. Vi ste došli da pokušamo da prikupimo novac za vašeg sina. Da. Jel' tako? Od čega boluje sin? Sin boluje od Dušenove. Ne, slobodno pričam. Ajde, pokušajte da se smirite, sve ovo što ste mi malo pre rekli, ajde da se borimo, da pokušamo da... koliko ima godina sin? 10 godina. Mihajlo Stamenkov ima 10 godina. Da? Znači, boli od Dišenove mišićne distrofije. Dobro. Evo, borimo se znači za lek, ataluren, koji mu je neophodan da bi zaustavili progresiju bolesti. Da. Koliko vremena, koliko godina on već boluje? Od rođenja ili... Ne, on je rođen sasvim normalno zdravo dete. Znači, oko... Za četvrti rođen, znači, imao je temperaturu povišenu, koja je bila možda 5-6 dana, možda i više. I... Šta pio, se desilo? I pio je samo, znači, paracetamol. Paracetamol je prestao, tako reći, izgleda da deluje i dobio je alergiju. Jaku alergiju, posle toga smo... A ko ga lečio? Gde se lečio? Tu? U Pirotu? Da, u dečjem dispanzeru, znači. Dobro. Ovo. To znači nije manje, znači ono... Da? Bitno. Dobro, znači, da se nešto nije znači, pogrešilo u lečenju. Ne znamo, posle toga smo bili u Nišu, bili smo tamo svašta nešto ispitivanja. Oni nisu bili sigurni šta je tačno, pa su nas poslali u... I kakve simptome on dobio? Šta je imao? Pa, kao usporeni hod, malo, znači, ono, kad se penje uza stepenice, znači, ide, ono, gelenderom. Da. I tako je sve, znači, ovo... A sad, jel može da hoda? Teško. Uz pomoć, znači, ali mi se ne predajemo, evo, krenuli smo da idemo na neke vežbe, svašta nešto, ali za sve to nešto nam treba novac. Novac. Rešite mi za taj lek. Ataluren je mnogo... Jeste pokušavali preko... Jeste, pokušavali smo. Gde ste pokušavali? To je poslato, znači, leči ga doktorka u Beogradu, to je znači dečija klinika u doktora Subotića, doktorka Ana Kosać, svaka... Privatna klinika? Ne, nije privatna klinika, to je državna klinika. Dečija klinika, znači, za, kako beše... Da nije ono za majku i dete? Ne, nije institut. Nije vam u doktora Subotića, pekum samo, imam izveštaj, Bože moj. Gde je bolnica? Klinika za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu u Beogradu, ulica doktora Subotića. Da, dobro. I ta, od koliko vremena se lečio? To je sve krenulo 2015. Međutim, posle toga smo i novčano i svašta nešto se plus izdešavalo, znači... Mislim, čovek ne može tek tako da kaže, moje dete je zdravo pravo, odjednom je bolesno, mislim, normalno da je teško. Da. E sad, posle toga su slali, znači, međutim, to je sve poslato preko njih u RFZO. Znači, da. Mi smo samo potpisali saglasnost da se traži lek, znači sve to. Međutim, on nije bio kod nas ni odobren, nikako, znači. Evo sad od ove godine, znači nas, te dve majke, tri koje smo ostale, čujemo se, znači, ovo, pošto su one, jedne je tu Obrenova, znači blizu Beograda, Bože moj, ona više zna, tako da dosta se sa njom, ono, čujem, evo i ona je isto krenula i preko Budi Human i na sve televizije, jednostavno, naša najslabija tačka su deca, nažalost. Kako da ne? I reci mi, šta ono terapija, jer pije neke lekove druge, prateće? Da, pije lekove, tu imamo i... Jesu oni na listi ili ih uzimate na recept ili morate da plaćate? Na recept je, ali ima ih tih koji se plaćaju, pa ćemo da vidimo, još uvek smo sad tako... Radite li negde? Ne, ja ne radim. Suprug? Suprug radi građevinu. Gde radi? Građevinu. A građevinu. Pa... Armirač to, znači... Dobro, je... kako je, finansijski izdržavate sve ovo? Kako moram? Snalazimo se. I vam traži novac za nešto, za preglede, za... Ne, sve to ide, znači sad... Znači, traži opredo... lekari dodatno novac ovako da nešto uradi? Ne. To je dobro. Ne, ništa... Kako vas primaju gore?
Jesu brižni, korektno? To je sve okej, znači to ne mogu da kažem. I šta sad definitivno rekli? To doktori, znači doktori nisu krivi što ne može da se kupi taj lek. Doktori nisu krivi. A može li država Srbije da nabavlja to? Trebalo bi da može. Ne znam. Republički zavod? Pa to je znači republički... Da, RFZO, da. Da, RFZO, znači... I šta sad vi čekate da oni odobre? Da oni odobre, znači nama je potrebno samo, znači, za taj lek. Jer sad to sve zavisi od njegove težine, fizičke težine. Da, od stepena bolesti, dok ne stigla bolesti. Ne, ukoliko je on težak, od tog zavisi koliko njemu prepisuju taj lek. Aha, da. Kad ga nabavimo, znači. Da, da, da. On je, znači, oko 400.000, ali tu sad primer... Koliko, rekao ste, košta? Oko 400.000 evra. Evra. I gde ga ima? U svim, znači, državama Evropske unije. Nažalost. Srbije ga nema? Da, ali su sad odobrili da može da se, kako to da kažem, da se uveze. Pa dobro, jeste pokušali idete u naš fond ovde, Pirotski? Pa nisam, ne znam. Niste?